dragi učenici, prvaci, poštovani roditelji, uvažene koleginice i kolege, dobar dan, dobrodošli danas u našu školu, jednu od najlepših u gradu, a ubedljivo najstariju po postojanju. Nadam se da ćete ovaj dan upamtiti i ostati vam dugo vama i vašim roditeljima u prijatnom sećanju. Kao i svake godine i ove godine, potrudili smo se da vam taj dan bude što prijatniji, kako učitelji, tako i mi svi koji radimo u školi. Čisto ovako da vas upoznamo i vas i neke roditelji koji prvi put dolaze u našu školu, da je naša škola najstarija po postojanju, škola sa tradicijom, škola koja neguje i usvaja sve novine u obrazovanju i trudimo se da svima pružimo najbolji put ka obrazovanju i odrastanju. To smo u većini slučajeva uspevali, što kazuju rezultati koji stoje iza nas. Za danas smo nešto posebno pripremili za vas, to su vaši drugari, a pre nego što oni krenu sa svojom tačkom, ja bih hteo da vas podsjetim na nešto što je jako važno za sve vas, a i nas koji radimo u obrazovanju, jedna saradnja i podrška od svih u gradu, kako privrednih subjekata, tako i ljudi iz opštine naše koji prate sve naše probleme i uspehe i neuspehe i daju nam podršku da budemo što bolji, tako i ove godine kao i do sad mnogo puta, vas, đake prvake, nagrađuju priborom za školskim priborom, dobit ćete od vaših učitelja u vašim učionicama kad odete taj pribor spakovan u nekim kesicama, sigurno ćete se obradovati. Želim da se zahvalim jednoj takvoj podršci, sigurno će vam puno značiti, a i sam gest je za pohvalu.